Danas pričamo o raku, o tome šta je on, kako dolazi do njega, šta možete da uradite u smislu prevencije i, naravno, ako se desi, šta možete uz obaveznu konsultaciju sa lekarom da primenite u svom životu i poboljšate to stanje i izlečite se što pre. Najbitnija stvar, znajte da sve šta radite, bilo da je to samo hrana, piće, možda neke misli, dnevni vaš neki režim, može da bude ili gorivo za tumor ili može da bude kočnica. Zato je jako važno da shvatite, imate ličnu odgovornost, a ne da se samo prepustite. Jer sve šta radimo nas ili približava ili odaljava od neke bolesti, pa eto i od kancera. Jer znajte da rak nije jedna stvar, to je kategorija bolesti. I unutar istog raka postoje različite podvrste i zato je jako opasno kada vam neko kaže ova dijeta rešava to ili ovaj suplement. Ne, sve je individualno i sve je potrebno da individualno prilagodite sebi. Bilo da je možda posekotina u pitanju ili pak evo ovakva neka bolest. Jer znajte, svaki tumor ima svoj neki metabolizam. Ima svoje stvari koje mu odgovaraju, koje mu ne odgovaraju. I ima strategiju preživljavanja. Pričat ćemo o svemu tome. Kada pričamo o raku, bitno je da te izdvojimo neke velike priče, da tako kažem. Jedno od njih je genetski model, u smislu gde kažemo da prvo dolazi do neke mutacije u smislu DNK i onda dolazi do tumora. I onda je rešenje da se možda radi neka operacija, da se radi neko zračenje i hemioterapija i tako dalje. A imamo i metabolički model gde često se pretpostavlja da stradaju mitohondrije, znači naše fabrike energije, a onda se sistem prebacuje na plan B, po znacima navoda, a to je fermentacija i brza proizvodnja energije, jer je to neophodno zato što tumor često voli šećer. I zato, da kažem, PET sken svetli tamo gde ćelije gutaju glukozu kao usisivač. Poenta je, rak je često ćelija koja se faktički odmetnula, otišla s lanca, živi na ivici, adaptira se i preživljava kako god ona zna. Postoje dva glavna puta pravljanja energije. Glikoliza, brzo ide, a može i bez kiselnika. Idealno je za tu haotičnu situaciju i taj brz rast koji je neophodan njima, a kada pričamo o drugom putu, oksidativna fosforilacija koja je sporija, efikasnija, treba kiselnika i da kažem to je neki normalan zdrav režim. Tumorske ćelije često preferiraju glikolizu iz prostog razloga zato što su oni, pod znacima navoda, šećeroljupci, pogotovo agresivni, brzo rastući tumori. Što je tumor agresivniji? Često je gladniji glukoze, zato se u snimanjima koristi šećer, da tako kažem, kao jedna vrsta mamca. Kada pričamo o nekim super namirnicama, one faktički ne postoje, kao što rekoh na početku, zato što je sve individualno. Jer ono šta pokreće rak su činjenice, a to su šećer, prejedanje, insulinska rezistencija, upala, toksini, loš san, alkohol, pušenje i tako dalje. I onda nema samo jedne stvari u smislu brokoli koji će sve to da poništi. Znači moramo da shvatimo da prvo treba da uklonimo neke stvari, pa tek onda dodajemo nešto. Jer suština je šta smo mi radili, pa smo sebe doveli do ovog stanja, iako nekad znamo ili ne znamo. Sada, da se vratimo samo malo na početak, u smislu pojmova. Čisto da možda većina zna, ali evo, nije na odmet da se ponovi. Znači, tumor, opšti pojam. Znači, može biti benigni i kada to pominjemo, uglavnom se dešava polip, cista, miom. Oni se ne šire, ali mogu biti maligni, zloćudnih nazivamo takođe. Kada pričamo o raku, karcinomu, to je maligni tumor. Karakteriše ga, znači razmnožavanje koje je jako brzo, ne može da se kontroliše i onda se napada okolno tkivo i putem sad krvi ili limfnog sistema se prave metastaze u drugim organima. Znači kada delimo te maligne bolesti, kažemo na primjer karcinom, dešava se nešto na koži, sluzokoži, onda sarkom, možda meka tkiva, leukemija, krv, naravno i limfomi i tako dalje. Opasnosti su, znači benigni tumori uglavnom nisu opasni po život, osim ako ne pritiskaju neke organe i, da kažem, rak ovako može da bude ozbiljno stanje ponekad gde je potrebno hitno lečenje. Znači, kada sada pričamo o tome šta hrani tumor, mnogo je važno da znate. Rak voli gde ima puno šećera, puno insulina, jer insulin nije samo hormon šećera, insulin je i hormon, to jest signal rasta. Zatim, rak voli hroničnu upalu, oksidativni stres, slab imunitet, hormonske disbalanse, loš mikrobiom. Ako ste gojazni, imate veliki stomak,
znajte da tu nije priča samo o estetici, nego podloga za potencijalnu insulinsku rezistenciju i upalu. I uvek shvatite da sve šta radite vas ili približava ili udaljava. Zato se trudite svakog dana da napravite neku bar malenu promenu u smislu pozitivno. Kada pričamo o ultraprerađenoj hrani, ona se definitivno nalazi na jednom vrhu ove piramide kada pričamo o kanceru iz prostog razloga jer diže šećer, diže insulin, diže upalu, diže oksidativni stres, puni vas hemikalijama u smislu raznih aditiva, boja, stabilizatora i tako dalje i remeti hormone, što je možda najopasnije u celoj ovoj priči, jer su razne tu supstance pune endokrinih disruptora, kako se oni nazivaju, a takođe radi katastrofalnu stvar u smislu da razbija creva, jer podiže još više upalu i daje slabi imunitet. Kada pričamo o kalorijama, često one nisu toliko opasne koliko im se pridaje značaj, sastav tih kalorija je druga priča. Naravno, i ono u čemu je sva ta hrana, plastika je isto veliki problem, ali znajte da, na primjer, pušenje je često, sada kako sve više godine i godine prolaze, se pokazuje da je jedan od velikih rizičnih faktora za nastanak karcinoma. Isto važi i sa alkoholom, naročito udruženo kada se sa svim ovim nabrojenim stvarima koristi. Kada pričamo u smislu šta tumor koristi kao gorivo, znajte da ima više vrsta goriva. Menja non-stop strategiju. Znači, da li će to biti glukoza? Najčešće može da bude glutamin. U smislu, znači, aminokiselina neka koja se koristi faktički kod brzih tumora, pa onda možda lipidi, znači masti, znači pogotovo neki hormonski vođeni tumori, onda imamo, na primjer, isto aminokiseline, naročito BCA, i ponekad čak ketoni mogu kod nekih uznapredovalih agresivnih stadijuma. To je onako malo, da kažem, još u fazi ispitivanja, ali se pominje u nekim istraživanjima i zato nemojte da onako mislite samo keto dijeta i gotovo. Znači, tumor se adaptira. Dok vaš lekar izričito ne kaže šta je, kako je, dok se ne urade sve analize, znači, posmatrajte iz ovog ugla. Kao što se bakterije adaptiraju na antibiotik i onda postanete rezistentni, pa neko kaže, ej, pa pio sam taj antibiotik pre 5 godina, ali sad, na primjer, ništa mi ne radi. Znači, sve se adaptira, sve se menja i ako ponekad se ubije većina loših, da kažem, ćelija, ostane mala grupa koja postane otpornija. Zato se često pominju u istraživanjima dijete koje se rotiraju. Znači, da se rotira pristup da tumor ne stigne da se adaptira. Jer sve ovo što sam pomenuo gore, može biti nekom malo više odgovara keto, nekom možda da se smanje masti i tako dalje. Znači, ovo nije uradi sam. Ovo je, znači, samo informacija da sa lekarom nađete najbolju strategiju i da sve to bude praćeno. Kada pričamo, na primjer, o postu, post, naročito intermitentni, ima jasnu logiku. Znači, spuštamo to gorivo, spuštamo insulin, aktiviramo procese popravke i reciklaže, autofagije. To je jako dobro, naročito u prevenciji. I bilo da je to 2 obroka ili 1 obrok dnevno, pa periodični postovi od 24, 48, 72, čak i veoma dugi postovi, ali, kažem ponovo, to je kod zdravih osoba. Kod osoba koja već ima nešto da se dešava u organizmu, isključivo uz konsultaciju sa lekarom. Iz kog razloga? Dugi postovi mogu da budu ekstremno rizični, naročito kod mršavih osoba, kod starijih, kod onih koji su na nekoj vrsti terapije. Znači, nemojte da glumite heroja, radi se sve to, ali kada obavite sve analize i znate da ste vi dobri. Znači, postovi mogu da budu fenomenalna stvar, ali ako se pametno rade. Bitno je da se edukujete, da to radite uz ljude koji su možda prošli to, znači neka vrsta nadzora, ali da ipak imate neku svest o tome na kojim sve nivoima se sve to radi. Vitamin D. Znači, on je jako važan za imunitet. Znači, pogotovo za ćelije koje ciljaju i napadaju te tumorske ćelije. Mnogo je bitan za regulaciju upale, zatim za insulinsku osetljivost, za mikrobiom. I često se dešava da tumor faktički blokira vitamin D receptore i potreba za njima, za vitaminom D, raste. I onda je mnogo bitno da shvatite da isto tu ne radite ništa na svoju ruku. Iz prostog razloga, ponekad se dešava
da suplementacija vitaminom D u nekim mega dozama može da dovede do ozbiljnih problema. Zato, ponavljam, odradite lepo analizu, pa vidite šta i kako sa svojim lekarom, ali ne zaboravite jedne kofaktore koji su jako važni za normalno funkcionisanje vitamina C i vitamina D, a to je magnezijum, K2, cink i tako dalje, ponovo kažem, uz nadzor. Ali ono šta je suština, šta možete sigurno da uradite odmah sad, jeste sunce, kretanje, san, ishrana. To daje mnogo više nego jedna kapsula, gde možete čak i da preterate. Kada pričamo o tome šta konkretno da radite, da jedete, da izbacite, znači, izbacite rafinisane šećere i skrobove. Zatim, belo brašno, stalno grickanje, stalne neke mini obroke, ultraprerađenu hranu, transmasti, industrijska ulja. Znači, uvek je važno da shvatite koliko u stvari ulogu igra vaša ishrana. I ako sklonite sve ovo procesuirano, vi ćete da sklonite veoma velike, da kažem, šanse za nastanak kancera. Takođe, kada pričamo koje namirnice konkretno pomažu to antikancer okruženje, definitivno brokoli, kelj, prokelj, karfiol, kupus, znači, jer tu ima puno sulforafana i raznih nekih drugih jedinjenja koji su mnogo važni za onako pravljenje zdrave sredine u našem organizmu. Zatim, bobičasto voće, naročito zbog antocijanina i raznih drugih antioksidanata i tako dalje, mogu da pomognu prevenciju. Onda paradajz, u smislu likopena, koji je fenomenalan, onda zeleni čaj. Znači, mi tu imamo puno nekih prirodnih stvari. Beli luk, crni luk, prazi luk, đumbir, sumporna jedinjenja, alicin, kvercetin, onda pečurke su jako dobre, naročito reishi, šitake, zato što imaju beta-glukane i generalno podižu imunitet. Čim je imunitet dobar, čak i nešto da se desi, brzo će to organizam sam da sredi. Onda lisnato zeleno, spanać, blitva, rukola, puno vlakana, puno antioksidanata, onda orašasti plodovi, ovde kod nas, lako dostupni, orasi, na primer, omega-3, vlakna, tako dalje, lan, naročito kada se melje, zbog lignana i tako dalje, oni su posebno povezani, da kažem, sa tim hormonskim načinom da se reše tumori. Onda začinsko bilje, imamo peršun, bosiljak, korijander, flavonoidi i tako dalje, pa fermentisana hrana, kiseli kupus, jogurt, kefir, prebiotici, kao što su, već sam pomenuo, i luk, beli luk, lisnato i tako dalje. Ima sad tu puno biljaka, ali, znajte, sve kada pričamo o ovim biljkama, znači ovde pričamo u smislu prevencije. Postoje puno istraživanja, ali to su uglavnom neke male, ne toliko velike studije, gde je to onako 1/1 dokazano da može da, ako je već nastao rak, utiče. Ali sigurno da ima pozitivnu neku perspektivu, ali je bitno ponovo da porazgovarate sa lekarom. Pominju se, na primjer, imela, rusopas, pa onda sibirski ženšen, moringa, spirulina, hlorela, da sve one imaju jako dobar uticaj na naše zdravlje, u smislu prevencije. Isto kao i origano, kajenska paprika, znači ova naša isto ljuta, tucana, onda kurkuma, sve u smislu omega-3, kao što rekao, kada je ishrana bogata, pa kada imamo tu magnezijuma, selena, onda, da kažem, jedan u poslednje vreme popularan, metilen plavo se isto pokazao kao i priča se o njemu dosta, ali, kažem, nema još tih zvaničnih 1/1 studija koje bi to potvrdile. I imamo, znači, čajeve poput možda kamilice, koja je jako dobra. Ima sad tu puno toga, ali sve se svodi da, znači, vi optimizujete izvore, znači, u smislu kakvu vodu pijete, kakav vazduh dišete, kakvu hranu jedete, sve to može da da malo po malo svoj neki uticaj na celu ovu priču. Naročito da li ste fizički aktivni, da li trenirate, jer znajte da vi stvarate ono što se kaže epigenetiku. Znači, imamo taj genetski faktor, ali epigenetika, znači, to su navike koje vi radite, pravite i one uništavaju taj rizik. Tu je suština. Znači, ovde je poenta da uvek posmatrate sve iz preventivnog ugla. Kada se tako postavite, i ja sam rekao dosta toga šta je u smislu toga da unesete u svoj organizam ili da izbacite, ali je suština da se vi mentalno podesite na to, da radite stvari koje obuhvataju, znači, i duh i telo. I vidite, znači, uz ove suplemente, uz ove namirnice,
šta možete da iskombinujete, da jedete raznovrsno. Puno boje u tanjiru da bude i raznovrsna priprema, po mogućstvu što prirodnije, sveže, manje termički obrađeno. Znači, ako vam nešto iz ovog videa nije bilo baš prijatno, to su činjenice. Znači, činjenice mogu nekad da budu neprijatne i mene interesuje baš da evo napišete u komentarima šta ste vi možda čuli, pročitali, primenili, videli kod nekog svog bližnjeg, šta ste možda radili. Ima dosta ljudi koji su se, hvala Bogu, izlečili, pa onda mogu svoje iskustvo da daju, šta im je značilo i ostalo, jer je suština pričati i raditi na prevenciji. Kada već dođe do tog stanja, isključivo lekar-farmaceut, znači, pogotovo ako krenu ti neki napredni, da kažem, nivoji, ništa na svoju ruku, jer je neophodno da vi budete sigurni u to, a ne, rekao mi Pera Žika Mika. Znači, oprezno sa tim, sve je ovde, znači, kao što rekoh, ili da vas približi bolesti, ili da vas odalji. Znači, ovo je vrsta edukacije, nikako ne zamenjuje savet lekara. Ako imate neku dijagnozu, svaka promena ishrane, suplementacije i tako dalje, isključivo uz taj, da kažem, onkološki tim i tako dalje, a pišite u komentarima, baš me interesuje šta su vaše misli o celoj ovoj temi i pišite zato što dosta ljudi voli da čita komentare i znači će nekome da pročita vaše iskustvo, jer to onda dopunjuje celu ovu priču. Veliki pozdrav od mene i vidimo se u nekom od narednih videa.